Gostoljubivi. Šta vam se najviše dopalo? Ako ste imali prilike da se malo prošetate? Pa nisam baš imala prilike da se prošetam, ali generalno kroz grad kada smo prolazili autom, ljudi su onako zaista ljubazni, ljubivi, šalju poljubce, mašu, zaista onako, nekako prava neka domaćinska atmosfera se osjeća u Knjaževcu. Jako, jako, jako mi je lepo. Prema mi je to čudno. Hoćete vi nešto spomenuti? Šta ste trebali uraditi u vas na pitanju karijere i da šta planirate? Ja samo trenutno nastupam i padam u nezvestog nastupa. Izbacila sam singl, prava promocija tek na jesen, sledi promocija spota, ide i druga pesma i nastup i nastup i sad nastup. Miro, kaži mi koja je razlika između koncerta, ovako da kažem, većih na ovakvim festivalima i nastupa po klubovima i da kažem ostalim lokalima gde inače nastupaš? Pa, razlika je, da. Ja recimo baš volim koncerte, da? Volim koncerte na otvorenom, baš kada je recimo, evo, ovo večeras u Knjaževcu, zaista nije nikakvo dodvoravanje, ja sam da. Isuviša, ono, iskrena, yes. Čak što više i pretirano, da. Ali osjeća se nekako, potpuno je sve drugačije. Da. Klubu jednostavno zna se, ne znam, dva bloka, peva se 45 minuta, ja bih za ove ljude večeras u Knjaževcu pevala celu noć ako treba, zaista. Da. I ono što vole, ne samo moje pesme, nego i pesme mojih kolega i zaista su ljudi srdačni i ljubazni, ja sam zaista oduševljen. Dobro, reci mi, koja je tvoja omiljena pesma koja ti nije, da kažem, dosadila uopšte da je pevaš i po moja. Koji put, da, tvoja omiljena pesma? Pa, volim Strah od ljubavi, volim Manastir, volim Istina me tuga, volim toku te neke baladice. Volim neke pesme zapravo koje se, ono, možda su manji hitovi od svih tih nekih, ne znam, Otkače ti si ko ja. Tako tek kad krenu, onda u principu ja nekad ono, ponekad se desi čak da pogrešim strofu. Koliko sam zapravo prepevala svoje pesme. Da. To su sve pesme, recimo, iz 93. Ti nisi u neko skorije vreme, kako kažem, snimala neki duet. Da li bi je možda nešto od toga u planu, da li bi možda Pa ja sam u karijeri zaista snimila sa najboljima. Jesi. I sada je to trend, a ja se ipak ne prilagođavam trendovima. Da. Tako da... Dobro, a kad kažeš se ne prilagođavaš trendovima, to znači da se ne sviđa ovaj neki novi pravac, kakav Bora Rasta i ovi ostali? Ne. Da. Ne. Šta misliš o toj vrsti muzike? Kako ti se to čini? Ja, zaista cenim ono što radi Rasta i što radi zaista naši mladi reperi, mladi i stariji, nije mi važno. Eto koliko recimo Juicy, moj drug, koliko godina traje, tako dalje. Ali ja kažem, ja sam dosledna sebi. Da. Ja recimo sebe nikad ne bih mogla da zamislim da repujem, to je potpuno. Da. To mi je besmisleno. Da, jeste. Misliš da ne bi mogla da snimiš u toj nekoj, da kažem, modernijoj produkciji neki duet sa nekim takvim? Ne, mogla bih. Aha. Jedino ne bih mogla da repujem. Kako ti se sviđa... Hip-hop, rap, to ne. Dobro, kako ti se sviđa, evo, na primjer, ta vrsta, razumeš, pesme, ne znam da si čula, sa Draganom Mirković i Vuk Mobom? Odlično. Sviđa ti se pesma? Odlično. Mogla bi sebe da zamisliš o takvom i da kažeš u takvom duetu? Recimo da da. Dobro, ti si poslata i kao odličan imitator. Kaži mi, ko ti je najinspirativniji bio kad si imitirala i sad kad pogledaš eto gostovao da si u TLZP-u i stvarno si se pokazala u toj ulozi, znači kao i odličan imitator. Kako ti se to čini i ko ti se u stvari najviše dopada koga ti imitaš? Ko ti je najinspirativniji? Pa ne znam, Zorica Bronslav mi je bila najinspirativnija. Da. I žao mi je što je u prethodnoj nekoj sezoni Kemiš bio gost, a ja sam imala ideju da Kemiš bude na sceni sa mnom. Tako da Zoricu inače mnogo voli kao i poštuju kao pevaču, tako da ona je neprikosnovena, zaista. Da, zanima me, da li postoji neka pesma koju si ti htjela da snimiš, a nisi eto uzela tu pesmu u tom datom trenutku i da li ti se, na primjer, neka pesma ono da
dosta da kažem, da. Odbila sam Kukavicu. Kukavicu si ti odbila? Činim se Vesna Zmijanac je isto to njoj ljubila. Vesna Zmijanac je odbila Kukavicu i ja sam odbila Kukavicu. I ne znam, bilo je još nekih pesama, ali nema veze, sve jedno. Da. Svakako ja pevam, tako da... Ja inače mnogo volim da pevam pesme svojih koleginica, tako da... Čije pesme najradije pevaš? Koje ti onako baš? Pa najviše volim da pevam pesme, pošto tako nekako... Tu smo slične, energetski, moja kumana Bekuta je. Njene pesme, sve. Čerka Milica je završila fakultet? Pa ona je uspešno završila četvrtu godinu. Četvrtu godinu, da. Ona nije, da kažem, medijski eksponisti, to ti savjetovala, s obzirom na to da su stvarno sva deca naših popularnih ličnosti veoma zastupljena u medijima, a tvoja čerka Milica koja, da kažem, jel te, završava eto fakultet, jesam i mislila da je završila medicinu, ali eto pri kraju je, nije se eksponirala medijski, jesi to ti možda savjetovala i ona sama odabrala taj... Ona je jednostavno neko ko živi neki svoj svet, lično, ja sam je, dok je bila manja, ono, znala da prevarim za neko slikanje i tako dalje, ali sada ne, prosto ima neki svoj put i cilj. Da. Ali ja ne zameram zaista drugoj, ko to radi, aha. Ne zameram zaista, ima talentovane dece, čerka Mileta Kidića, pa Anastasija, ja ne znam. Da. Ali u principu, Milica je neko ko, prosto je ne zanimaju mediji i jednostavno ona se... Da, prosto, mislim, nije to interesantno, ima drugi pravac u životu. Pa ja mislim da ona, možda, tri moje pesme zna. Stvarno. Od 30 godina karijere, tri pesme, mislim da je to dovoljno. Dobro, koja je omiljena? Dobro, znaš bar koja je omiljena tvoja pesma? Pa voli Strah od ljubavi. Da. Nadam se da ćeš večeras pevati Strah od ljubavi. Naravno ću pevati. I moja omiljena, eto. Hvala ti. Hvala. To bi bilo to od mene. Ne znam, znači još nekada. Evo, svedoci smo toga da danas peva skoro po satu, jel? Vi trajete toliko godina, pa šta je, da kažem, recept za mlađe koleginice? Nazovim koleginice. Pa ja ne mogu da nazovem sve koleginicama, tako da... vaša koleginica Milena je jako dugo u ovom poslu i ona zna šta znači generalno i čak i u vašem poslu da je najteže opstati. A ovo danas što se dešava, ovo je džungla. Ovo je jednostavno, ja mislim da hitno savez udruženja mora da reaguje, da se apeluje, da... Mislim, ja nemam ništa lično protiv nikoga, ali mislim da zaista ne treba sve svrstavati u isti koš i mislim da je to, o tome pričati zaista suviše. Upravo sam vas i kod toga pitao da ste postati po tome da bez problema kažete iskreno. Ne, pa sramota me da mi neko kaže da li je ta osoba tvoja koleginica, kako može da bude moja koleginica. Reality zvezde sada počinju da snimaju pesme, to su milionske. Šta misliš o Kiji i njenoj, da kažem, medijskoj karijeri, ajde, pošto ona sad najzapredenija? Ja mislim da je to previše, ja mislim da bi bilo mnogo lepše da se poneka poruka svih realitija generalno poslala za bolesnu decu. Ti, Milena, vrlo dobro znaš o čemu ja pričam, recimo, da. Kao što smo mi radili u TLZP-u i svi nosili nagrade kojima je najpotrebnije, bolesnoj deci od raka i tako dalje. Ali narod bira ono što će da gleda, što će da... Ali te instant slave, to... Dobro, i ti si bila učesnik, da kažem, reality, si bila u paru. Dobro, ja sam bila učesnik reality-a. Da, ali ti si sa svojim imenom i prezimom. Ali ja sam bila u VIP velikom bratu, gde su bili svi poznati i bila sam u parovima kao gost iznenađenja. Koliko dana. Da, upravo to. Ali ja kažem da jednostavno te instant slave i preterano do eksponiranje, mislim da su mediji za to krivi, niko drugi. Zaista mediji. Evo to vam sad ja kažem. Lično, mediji ste krivi, tako da... Ne, pa jednostavno je tako. Da li misliš da je previše zastupljen reality? Misliš da malo treba to da malo stagnira u odnosu?
borile kao poput tebe, da kažem. Pa ne, ne nisam uopšte bitna ja. Da. Ja mislim da... Pa dobro, poput tebe i mnogo... Bolje recimo organizovati neke humanitarne, ti vrlo dobro Milana mene poznaješ, da. Znaš na šta mislim, organizovati neke humanitarne koncerte, jer svaki dan, ja nisam mnogo na društvenim mrežama, ja imam samo neki Instagram i čak ponekad uđem, ali toliko je bolesnih ljudi, toliko je bolesne dece, ono što je najstrašnije, kome je preko potrebna pomoć. Jedan SMS ili recimo jedan koncert da se mesečno organizuje, dva, tri, kolika je ova Srbija, mislim. Svako će doći i koliko god može recimo platiti ulaznicu da pomogne nekome koje je bolesno. Da. Ja sam više za takvu neku priču nego za glasajte za favorita tog i tog iz realitija. Eto, toliko. Jesi gledala možda Zadrugu sada? Parove ove su... To je nemoguće nekada. Da. Ja volim Parove. Ja si... Ja volim Parove. Ja volim Parove. Ja volim... kako to produkcija sve da. Radi, osmišljava i kako se igra. To je psihološka igra, ali ja samo kažem da... Previše. Dobro, ćete biti sad samo ko ti je bio favorit u Parovima, ko u Zadruzi? Miljana mi je bila favorit u Zadruzi, da. A u Parovima, pa ne znam, Mladen, Gastus, oni su ovi. Mm-hmm. Standardni.